Severina i Suzana Mančić samo su neke od poznatih ličnosti koje su bile izložene objavljivanju intimnog sadržaja u našem regionu. Zbog toga što taj fenomen poprima velike razmere, sve više zemalja uvodi novo krivično delo, osvetnička pornografija. Hoće li Srbija na taj način sankcionisati takvo objavljivanje ili pretnje koje dobijaju i maloletnici? O ovoj temi razgovaramo sa advokatom Kristinom Anđelković. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što ste ovde. I Sanjom Pavlović iz Autonomnog ženskog centra. Ona će nam se uključiti putem video veze. Dobro jutro i vama, hvala što ste sa nama. I imamo ovde i pitanje za gledalce. Pitamo i šta vi mislite, da li bi osvetnička pornografija trebalo da bude krivično delo i u Srbiji, posebno krivično delo. Dakle, idemo najpre do Sanje, da je pitamo samo da nam kaže Sanja da objasni našim gledalcima i nama, naravno svima, šta se podrazumeva kada se kaže osvetnička pornografija. Ja sam ovde pomenula ova dva slučaja, Severinu i Suzanu Mančić, koji su i same o tome govorile i verujem da se sećamo tih situacija u kojima su one bile izložene na ovaj način, pa evo, vi nam kažite šta zapravo sve to podrazumeva. Ne samo objavljivanje, ako sam ja dobro razumela, nego i pretnje da će se to učiniti. Hvala vam na pozivu. Da, kao što ste rekli, ne samo objavljivanje, već i pretnje da će do toga doći. Reč je o privatnom, intimnom, seksualnom sadržaju, bilo da je reč o fotografijama, bilo da je reč o videosnimcima. Kada govorimo o Srbiji, možemo reći da jedno istraživanje Autonomnog ženskog centra je pokazalo da oko 10% devojčica koje su srednjoškolskog uzrasta je već doživelo ili neki vid pretnje ili već i sam čin da je dakle negde objavljeno njihov privatni sadržaj. Ovde ne govorimo nužno samo o situacijama kada taj sadržaj završi na internetu, već i kada se on samo prenosi, da kažem, iz ruke u ruku. Dakle, na bilo koji način kada učinimo da taj neki sadržaj bude dostupan nekom trećem licu bez naše saglasnosti. Takođe je važno da raščlanimo da kada govorimo o tome, govorimo i o snimcima, odnosno sadržajima koji su nastali bez obzira na to da li je bilo saglasnosti ili ne. Dakle, u nekim situacijama devojka ili žena je bila krišom snimana i to je dakle dalje distribuirano. U nekim situacijama ona je možda i pristala da bude, dakle, u okviru tog odnosa, ona je možda i pristala da ti sadržaji nastanu, ali nikako nije pristala da oni budu dalje distribuirani. Dakle, sve to zapravo obuhvata na neki način to što kažemo da se zove osvetnička pornografija, pod znacima navoda kažemo da je osvetnička jer se najčešće zapravo dešava od strane partnera, odnosno bivših partnera u momentu kada devojka ili žena odluči da prekine taj odnos i to je zapravo neki vid osvete tog muškarca za taj njen čin odlaska iz partnerskog odnosa. Međutim, dakle, sporan je taj u nekom smislu termin osvetnička pornografija s obzirom na to da deluje kao da je ona nešto učinila pa se o njoj sveti. Jer zapravo ovde govorimo najčešće o osveti koja zapravo podrazumeva njen izbor da li će da ostane ili neće da ostane u tom odnosu. Da, da, razumem. Da li vi smatrate da bi to trebalo, da bi bilo važno da i kod nas postoji takvo krivično delo? U Hrvatskoj, čini mi se, postoji, u Crnoj Gori najavljuju uvođenje tog krivičnog dela. A slažem se sa vama inače da je vrlo taj termin i meni deluje sporno, da. Jeste, pa tako se nekako narodski već ustalio, da tako kažemo, ali zapravo reč je dakle o zloupotrebi nekog intimnog seksualnog sadržaja. Da, Autonomni ženski centar smatra da bi ovo trebalo da bude posebno krivično delo. Smatramo da naše zakonodavstvo i kasnije praksa treba da budu dakle nekako u toku sa vremenom, u toku sa savremenim tehnologijama, sa svim onim šta se dešava u partnerskim odnosima i u drugim odnosima kada govorimo o nasilju prema ženama. Dakle, ovaj fenomen jeste u nekom smislu rodno određen i u smislu toga koga najviše pogađa, dakle to su uglavnom devojke i žene, i u smislu toga kakve posledice ostavlja po njih. Dakle, nije isto da li će to doživeti mlada devojka ili će to doživeti neki muškarac. Dakle, različite su posledice koje ostavlja po osobu. Autonomni ženski centar je u okviru preugovor koalicije podneo već, da kažem, amandmane na krivični zakonik i tu se zalažemo za uvođenje novog krivičnog dela koje bi se upravo tako i zvalo zloupotreba snimka polnog sadržaja.
Podneli smo to kao inicijativu u Ministarstvu pravde i čekamo da se otvori javna rasprava da vidimo da li će institucije odgovoriti na ovaj naš zahtev. Da, ostanite sa nama, nastavit ćemo razgovor sa vama. Šta vi mislite? Dakle, da li je ovo realno? Da li postoji bilo kakva prepreka da se u naše zakonodavstvo uvede ovo krivično delo? Pa, suštinski ne postoji prepreka, naravno, sem da prođe tu prosto proceduru donošenja novog zakona, odnosno izmena postojećeg zakona. Mi trenutno imamo u našem krivičnom zakoniku krivično delo neovlašćeno korišćenje tuđeg portreta, snimka i spisa, tako da u tom kontekstu negde bi se ovakva dela mogla podvesti i pod trenutno važeći zakon. Međutim, tu nam je uvek sporna ta činjenica da za to krivično delo se goni po privatnoj tužbi. Znači, lice čiji se snimak iskoristi, spis ili portret, moralo bi da pokrene odgovarajući krivični postupak i da tu na neki način bude inicijator tog postupka i da aktivno u njemu učestvuje. Zato bih eventualno sugerisala, ukoliko bi došlo do, da kažem, uvrstavanja ovakvog krivičnog dela u krivični zakonik, da bi zaista bilo neophodno da se za takvo krivično delo goni po službenoj dužnosti, odnosno da tužilaštvo pokreće taj postupak na inicijativu, odnosno prosto po prijavi lica. Tako da bi, da kažem, tu negde možda i same žene se ohrabrile, ali evo samo gospođa je pričala ovde, da kažem, o tom nekom rodnoj većini da je reč o ženama. Ja bih voljela da kažem da nisu to samo žene u pitanju. Naravno da nisu samo žene, ali su pretežno žene. Da kažem, možda većina, tako je. Prosto, mislim, zato smatram, eto, kažem, da bi se negde ohrabrili, jer je uvek sporan taj prvi inicijalni korak da neko pokrene bilo kakav postupak, posebno protiv svojih bivšeg partnera, posebno ukoliko u takvom odnosu bilo eventualno i nekog elementa nasilja. I tu su žene, da kažem, ajde kao slabiji pol, da ne generalizujemo delo, ali ajde, kažem, žene negde, da kažem, se plaše da pokreću takve postupke, da se ponovo nalaze, susreću, prosto žele da prekinu taj odnos, blokiraju na svim mrežama i zaborave to, ali u suštini ta njihova bol i dalje ostane. Ono što je takođe važno, moram da kažem, da ovakva dela u suštini danas mnogo više ostaju u domenu, da kažem, parničnih postupaka, znači da se ne pokreću krivični postupci, već da ostane o tome da ih neko zbog duševnih boli koje je preživao u ovakvim situacijama prosto tuži. Tako da, da kažem, tu jedina satisfakcija na kraju bude ta neka novčana naknada koju je eventualno u takvom postupku dobio, koje su, nažalost, u našem sudstvu prilično niske. Dakle, negde, da kažem, praksa je pokazala čak i da za neku smrt bliskog lica ljudima dosude, ajde da kažem, u nekih 500-600 milion dinara u najboljem slučaju. Tako da hoću da kažem u tom kontekstu i dalje nisam sigurna da je taj novčani iznos koji sudovi već 10 godina unazad vrlo slične iznose dosuđuju, da je on danas ekvivalentan zaista duševnoj boli koju neko može da pretrpi. Posebno, evo, vi ste na početku rekli Severinu, Suzanu Mančić, imali smo i onu neku situaciju s Jelenom Karleušom, sad da li su zaista to bili njeni snimci, nisu, neću ulaziti u to. Nisam ja pominjala baš zbog toga, da. Uglavnom, eto, prosto se desi takva situacija kada su javne ličnosti u pitanju. Zaista je negde, da kažem, javna osuda mnogo veća. Ali ne možemo reći da duševni bol jedne osobe, vas, mislim, prosto, ili nekog koji je potpuno anoniman, nije isti. Prosto nekome utiče na neki njihov život, neke poslovne žene utiče na neko poslovno okruženje. Tako da u tom kontekstu moram da kažem da te naknade negde možda nisu ekvivalentne. Neka gospođa eventualno će zbog intimnog snimka koji je... Da, ne pričamo o tome tek. Da izgubi eventualno posao, da bude osuđen u nekom svom okruženju i tako dalje. Tako da, eto, kažem, za sada to ostaje mnogo više na domenu te neke naknade štete i parničnih postupaka, ali svakako, eto, sugerišem da se i ja sam za to da se takvo delo eventualno uvrsti u naše zakonodavstvo i, eto, kažem, apelujem da se eventualno za njega goni po službenoj dužnosti. Da, a u svetu kakva je praksa? Evo, ja sam pomenula, vidim da Crna Gora najavljuje da će oni uvesti to krivično delo, budući da ovo što se dešava nekako ranije bilo sporadično, a sad se čini da postaje sve masovnije. Jeste, oni takođe imaju ovo delo koje i mi, znači to neovlašćeno objavljivanje tuđeg spisa, s tim što tu nam je sporno, opet kažem, zato što tu kaže pre svega imamo taj element da nemamo saglasnost lica, druga stvar to duboko zadiranje, treća stvar, opet kažem, vraćamo se na to prosto pokretanje postupka od strane žrtve, odnosno oštećenog, a imamo isto spornu činjenicu tu da su kazne prilično male, odnosno maksimalna kazna zatvora je novčana kazna ili
kazna zatvora od 2 godine. Što opet dolazimo do toga da nisam sigurna da li je zaista ženama koje neko iskoristio zaista satisfakcija to da se eventualno neko novčano kazni ili da dobije u najboljem slučaju tu maksimalnu, mislim u najboljem, odnosno najgorem poučinioca, da dobije tu maksimalnu kaznu od 2 godine. I onda verovatno neko polazeći od te osnove, zašto bih ulazio neki posao koji će trajati godinu, 2, 3, da bi eventualno u nekom momentu u najgorem, odnosno najboljem slučaju za oštećenog, dobiti kaznu zatvora od 2 godine. Tako da, eto, kažem, tu je i Crna Gora učinila isto. U suštini je uvela to da se za takva dela goni po službenoj dužnosti i uvela je to, mislim, koliko najavljuju, da će biti mnogo veće kazne. Kazne veće, da. Evo, idemo do Sanje Pavlović sada ponovo. Dakle, kažete nam vi koliko je zapravo ovo postalo učestalo. Evo, ja sam navela te, mi se pričamo o tim nekim javnosti najvidljivijim slučajevima, ali to se sve dešava i u današnje vreme pa svi su praktično javne ličnosti, budući da društvene mreže su nekako ostavile taj ogroman prostor za upravo ovakve zloupotrebe. Koliko se ovo često dešava? Mi smo imali one slučajeve na onoj grupi Telegram, nekoliko grupa na Telegramu gde su se objavljivali upravo ti takvi sadržaj. Jedna osoba je tom prilikom uhapšena i slično. Pa da, evo, dakle, koliko je to zapravo postalo često, nekad je to bilo vrlo retko, neuobičajeno, incidentno, a sada gotovo pa uobičajeno i redovno, nažalost. Jeste, sa upotrebom tehnologije i sa dostupnošću tehnologije koja nam omogućava razne dobre stvari, isto tako je omogućena i njena zloupotreba, pa samim tim se i ovo delo nekako umnožava i sve češće jeste prisutno. Nemamo specifične istraživanja koja bi mogla da kažu na nivou Srbije koliko žena je to doživelo. Evo, ja sam pomenula jedno malo istraživanje koje smo radile u srednjim školama, gde je, dakle, oko 10% devojaka već bilo izloženo toj vrsti, dakle, nasilnog ponašanja. Što znači da u tom smislu nasilnici ne biraju godine žrtve, dakle tome su izložene i maloletnice i starije žene. Iz prakse Autonomnog ženskog centra znam da se obraćaju žene koje su upravo to doživele i čiji su snimci objavljeni. One su, dakle, neke od njih su prosto pronašle same sebe na nekim pornografskim sajtovima, ne znajući uopšte kako je to tamo završilo, odnosno sumnjajući na određenog muškarca da je to učinio. Mnogi od njih, kao što je advokatica već govorila, mnogi od njih zapravo ne ulaze u institucionalne procese, pre svega zbog toga što trenutno je, dakle, nekako se i komunicira sa javnošću da to delo ne postoji kao posebno krivično delo i mislim da je zato i važno, između ostalog, i njegovo uvođenje da bude potpuno nedvosmisleno jasno da je ono krivično delo za sebe. Mnogi od njih se, dakle, zapravo i osjećaju izvesnu dozu s jedne strane straha, a s druge strane i stida, s obzirom na to da svi ti ljudi koji rade u institucijama, policija, tužilaštvo, zatim sud, svi oni gledaju te sadržaje kako bi, naravno, mogli da donesu presudu i ženama je to jako stresno, dakle, da prolaze kroz ceo taj proces. Neki od njih koje su nam se obratile su prosto samo želele da se ti snimci sklone sa interneta. Jeste. I u tom smislu Autonomni ženski centar je već napravio neki format, da kažem, dopisa pornografskim sajtovima, kada je reč o tome, kojim smo zahtevale da se ti snimci uklone sa tih sajtova. Moram reći da je uglavnom odgovor bio pozitivan, ali isto tako moram da naglasim i, da kažem, jedno licemerje pornografskih sajtova koji, dakle, svi ti sajtovi zbog kojih su nam se žene obraćale su na svojim naslovnim stranama ili negde u okviru svojih stranica o nama pisali da su svi snimci koji su dostupni na sajtu legalni, da su oni prošli određene provere, verifikacije, a zapravo ispostavlja se da to nije slučaj. Tako da možemo samo da zamislimo koja je to zapravo količina snimaka koja se nalaze na internetu. Evo, kratko samo ću pomenuti i ne znam koliko su gledalci upoznati, ali Pornhub kao jedan od najvećih pornografskih sajtova na svetu, najposećeniji u svakom slučaju, u poslednje 2 godine je izložen brojnim aferama, da ih tako nazovem. Ispostavilo se da je velika količina snimaka na Pornhubu zapravo ilegalno nastala, ilegalno uploadovana na taj sajt i da su oni u poslednjih godinu dana uklonili recimo 2/3 svojih snimaka. Što znači da govorimo o zaista velikoj količini takvog sadržaja. U nekim situacijama devojke ili žene čak i ne znaju
šta se sa tim sadržajima dešava i možda će tek saznati u budućnosti da su negde objavljeni. Da, ovo je vrlo interesantno o čemu ste sada govorili. Kakva je zapravo ta procedura, eto, pošto ste upoznati veoma blisko sa tim, dakle, kakva je ta procedura da se to ukloni, koliko to traje, da li postoje neke kazne za te sajtove ili kako se već zovu, koji plasiraju takav sadržaj bez odobrenja onoga koji se na tom snimku nalazi? To je dosta složeno odgovoriti na pitanje u vezi sa kaznama. Možda bi advokatica mogla da pomogne u tom delu. Čini mi se da zapravo zavisi od toga gde se nalaze serveri tih sajtova. Dakle, ako nisu u Srbiji, mnogo je komplikovano doći do servera, odnosno do te države u kojoj su pohranjeni serveri i sav taj sadržaj. Tako da ne bih ulazila sada u te detalje, ali ono što znam je da je praksa tih sajtova, pošto smo nekoliko sajtova kontaktirale, različita. U nekim situacijama čak ne postoji nikakav kontakt. Dakle, u jednoj situaciji prosto nismo mogli ni da pišemo o tom sajtu jer nije postojao nikakav kontakt za obraćanje, kontakt forma, bilo šta slično. U nekim drugim situacijama oni su zaista brzo reagovali, za manje od 24 časa je taj sadržaj povučen. Tako da prosto sve zavisi. Nekako je to polje i dalje dosta neregulisano, a zaista je veliko i očigledno je da ima posla. I na globalnom nivou kada o tome govorimo, jer kada govorimo o internetu, govorimo o globalnoj sceni, i kada je reč o nekom nacionalnom terenu. Da, jeste ovo vrlo važna tema oko tog uklanjanja tog sadržaja sa različitih portala. Jeste, tu nam je najspornije, kažem, doći pre svega do te jurisdikcije. Uopšte, kao što je gospođa rekla, negde se ne može uopšte doći do toga koji je uopšte sud nadležan, odnosno koje pravo bi se eventualno primjenjivalo, s obzirom da se ti serveri prosto ne može im se ući u trag. To najčešće se dešava da postoji cijelo to crno tržište. Pričala sam već svojevremeno, imamo pogotovo problem to sa tom, da kažem, maloletničkom pornografijom. Isto to je takođe jedna važna tema o kojoj treba da se govori, o kojoj se govori. Tako da je tu jako teško doći uopšte do toga i oni na tome, da kažem, na neki način i imaju... prosto imaju tu neku sigurnost za takve stvari koje objave, neće procesuirati, eventualno u najboljem slučaju će im se skloniti taj sadržaj sa interneta i to je to, neće pretrpeti nikakve sankcije. Zato je to, da kažem, neki najveći problem. Dobro, da vidimo kako su, šta su rekli naši gledalci, da li bi osvetnička pornografija, kako je već sad svi zovu, trebalo da bude posebno krivično delo u Srbiji. Evo, 100%, ja mislim, ne znam da li se to dešavalo ikada, a oni koji su se javili, dakle, svi apsolutno smatraju da bi trebalo, što je dobro, naravno, postoje neka razvijena svest o tome koliko je to opasno i loše za naše društvo, kao i svako društvo, naravno. Hvala i vama, hvala i gospođi Pavlović na ovom veoma važnom razgovoru, rekla bih.